stomatologija izlazi iz muzike. Uspešno se veoma sve nadopunjuje i meni je to, da kažem, poruka i za mlađe. Zašto ne? I opet se vraćamo na onu rečenicu dobra organizovanost, uspešan život. Ivice, ja bih zaista voljela da čujem, a sigurno sam i naši gledalci, kako to sve zvuči. Da li možete možda nešto od nam otpevati? Pokušat ću, rani su jutarnje časovi, bit će mi zadovoljstvo. Pa evo vi procenite. Što se bore misli moje, iskustva mi ćutat veli, bešte sada vi oboje, nek mi srce govori. Prvi pogled oka tvoga bajnom suncu podoban plenio je srce moje, učinio robom ga, plenio je srce moje, učinio robom ga. Hvala vam puno, Ivice, ovo je bilo zaista vrlo interesantno. Hvala vam. Hvala vam, a mi, dragi gledalci, nastavljamo sa jutarnjim programom.